Borba protiv lažljivosti mora se voditi u etapama. Danas nas napada jedan demon, sutra drugi, pa opet neki treći, to jest čas demon bluda, čas stomakougađanja, čas visokoumlja, čas gordosti, čas drskosti, čas samovolje i drugih bezbrojnih strasti. Mi treba svima njima da se suprotstavljamo, protiv svih da vodimo borbu, i sve da pobeđujemo imenom Gospoda našeg Isusa Hrista, koji će nas ukrasiti vencima pobede u dan nagrađivanja. Blažen je, brate, onaj ko sluša rečeno i razumeva, i ispunjava, a dodaću i prinuđava sebe svakodnevno na mislenu borbu, jer je za delo spasenja neophodan podvig, i carstvo nebesko zadobijaju samo podvižnici. Stoga ne treba da se čudite kada vam se dešavaju iskušenja koja bivaju radi ispitivanja i obučavanja u duhovnoj borbi. Nemojte biti malodušni kada vas urazumljuju, obliče, nalažu vam epitimiju i, ukoliko je to nužno, čak i kada vas vaspitno i privremeno odluče, odnosno ekskomuniciraju. Budite dobrodušni, bodri i sa velikom revnošću se poduhvatajte podvižničkog dela, jer u tome je vaše spasenje, u tome je napredovanje, u tome je mučeništvo koje se ovenčava pobedničkim vencima. Prepodobni Teodor Studita.